Kakvom bre testu bre brate? Nemoj da snimaj. Snimaj, Uzbilji mu budeš mrtvac. na kakvom testu mi pričaš? Da budemo dosadni na snimku. Ajde, budemo smokot. Što mi se penje na garnišu? Kad će budemo dosadni s njim? To što se ništa ne vidi. Mnogo slatko. Ali ti se najviše vidiš. O. Garnišla bre, što mi se penje na garnišu? Na sred jezera. Penjo! Šta sam ja rekao brate? Pepe, penjo. Na garnišu na sred jezera brate.